Добар дан, люди! Evo nas ponovo na Balkan School. I ljudi, kao što vidite, ušao sam ja i moj drug, to jest pod lider taksija, u PD. Znači, mi smo trenutno u policiji Beograd. I znači, eto nas u garaži. I Gabaru, jer si za da idemo malo rutinsku raditi? Da. Dobro. Znači, idemo rutinsku da radimo i poslije ću vam ubaciti neke snimke što sam ja sprečavao rob jednom i šta ja znam. Vidjet ćete. Pojas. Lepo pojas veži. I idemo, znači, nekog da utepamo. Pa, vadit ćemo naći nekog što ne nosi pojas ili nešto tako. Znači, idemo malo izaći. Znači, ja sam snimao ovo kako izgleda baza i šta ja znam, komande. Tako da to neću sad da vam objašnjavam. Idemo na ovog. Nemanja tupnost, ne znam ja. Kako se zove, sad ćemo ga stići i Gaberu, ti ga možeš zaustavljati, samo ako ga stignemo, pošto, ne znam ni ja, nešto mi malo laga, pošto nisam mnogo snimao, pa mora da se komp navikne malo. Zaustavljaj ga, zaustavljaj. Stani. Neće da, neće, daj mu vola, daj mu vola, daj mu vola. Sa stra... Ne. Ajde. Ma uga... Site motor... Vozila. Ajde ti ga, pa da ja snimim kako ti to radiš. Ja ću mu pregledati pojas. Samo mi kaži, molim te, kako je ona komanda da se sagnem. Tired 2. Znači, on baš ne sluša, ali ne znam ja. Izgleda da ima ga i što znam. Ovaj turista nešto smara, dobro, zar ti nisi lider taksija? Nešto lupeta, dobro, nema veze. Po 54. Dobro, građanin nije vezao pojaz, okej. Ma, izgleda da ide AFK, eto, otišao AFK, ne znam šta mu bi. Dobro, snimljen mi je, tako da ako neki admin bude gledao, kaznite. Sedi ga bro, idemo po nekog drugog, ovaj je turista, ne možemo ga. Tako, idemo ovdje staviti kola, tako, da ne pobegne nekako. Ma ti ga da ja lepo, ja ću mu pojas pregledati. Znači da vidimo šta ima, šta nema. Dobro, popo, ne pregledava. U stvari nećemo, popo 1.1.5. Građanin nije vezao pojas. Jeste, vezuje, vezuje. Eto nam kolega, pozdrav za njega, Balk Corleone. Mitar Jakovljević, pozdrav i za njega, kolega. Eto, to je to. I znači, idemo na snimke
satazovanja i sprečavanja. Pa, ajde. Ajmo svi u Maricu, vozi nas u stanicu. Tamo znaju da nas tuku, prošli su u obuku. Ajmo svi u Maricu, vozi nas u stanicu. Tamo znaju da nas tuku, prošli su obuku, bura, slušaj. Čujem toki voki, njih dvojica idu do mene. Kažu dokumentaš, a nas gledaš ako majmune. Isprasni džepove, zašto su ti oči crvene? Vidim kepove, mora da mi šaraš kozove. Šta ti je, čoveče? Nisam volan ja, neko drugi nije bitno. Ja u živo sam u klubu četral. Češit, Češkan, Čespi, govori će, osjetio sam jedan. Evo našo sam u Lizle. Mora imat haša ko ima papire. Jedno cire dao ti je mire, ona iz Holand. Mirišu vam vrhovi, govori će je bolan. Skini patike, čarape, skini majice. Ima lišta, nema ništa da prurade palice. Pacuje garantonje blizu ove kupice. Pravi mi se pametan, ajmo s njim do stanice. Trpaj, trpaj, u Maricu sve ne strpaj. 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 Ne furam gan. Znači, ljudi moji, to bi bilo to od ovog klipa. Ako vam se svidio ovaj klip, bacite like, bacite subscribe. Znači, pišite mi dole u komentari da li vam se ovo sviđa što radim. Da li da ostanem u PD-u? Ja mislim da ostanem. I znači, pozdrav iza Gabera, pozdrav za sve vas i ćao!